Tamara Dragić iz Beograda, ima 25 godina, apsolvente muzičke akademije. Ovde sa njom njena kuma, rođeni brat i brata tetke, dakle dva brata i kuma je daju podršku. Ona peva Vaninu pesmu, Ako je vrijedalo išta, da li će ovo da vredi? Sad kad si rekao svoje, i kad si slomio moje za sva vremena, pokupi stvari i idi, i ako želiš zaboravi me. A preklinjem te ako je vrijedilo išta. Evo ga, Aca, Zorica. Ne ostavljaj me, ko da ne ostavljaš ništa. Što je bilo, daj se potrudi, bar da se rastanemo. Teško na treći glas. Evo, Ana, deputa, četiri glasa. Da. Ostali je on samo Stojković i Šaldić. Bići to okej. Okay. Jednom baš evo ga si šest, bravo! I sve dra neba, sve i da pitam te zašto, ma što mi to treba, pokupi stvari i idi, i ako želiš zaboravi me. Duže. Bravo. Sedi. Moli se sedi gospodin jedan. Popović da sedne. Sedi jedan. Imate nešto pravo što sam ustao? Nemamo pravo, imamo protiv. A, pa evo i Šaban je ustao. On može, on je predsednik. Dobro, mogu i ja. Ja sam birao predsednika. Da li vidite, gospođice, šta ste napravili direktoru, predsedniku i ostalim... Nemoj da se izvinjavaš, samo napred. Hvala vam. Odlična si bila, super si bila. Hvala puno. Šabane? Pa vidiš da sam počeo da igram, ja koji nisam nikad čuo u pesmu, ali peva razvaljuje devojka. Bravo. Dobro. Zorice? Vidi, Vico. Vico! Hoće Šaban opet da kaže nešto? Pa vidim da se trpa, ali sad nema veze. Nemoj da se trpaš sad. A zbog Mince. Izvinjavam se, pošto sam rekla malo pre samo jednoj devojci da je lepa i da ume da peva, e ti si večeras druga. Hvala vam puno. Aco? E! U nesvesti je. Najbolja pesma na svetu i najbolje izvođene od kad sam ja u žiri u Zvezdagrande. Hvala vam mnogo. I lepa je, kažem. Pa, jel to treba se kaži? Pa treba. Pa ženi nikad nije na odmet, jel da kaže da je lepa? To isto koga meni dođe, kažu kako pevaš, ja kažem, pa znam. Ali ja bih rekao i da si lep. Pa vidi, meni... To već nema zezanje. Vidi, meni Kemiš da je rekao pre 30 godine da sam lepa, pa više da mi nije rekao, ja bi se razvela od njega, mislim. Svaki dan. Svaki dan. Ana. Tri puta što bi rekao Mrka. Joj, ovo ode u nedogled. A devojka nam tu čeka
komplimente, svi komplimenti večeras. I za izgled, i za pevanje, i dikciju, i pesme. Šta hoćeš, i izbor pesme, sve je fenomenalno. Hvala vam puno. Bosanac? Pa šta reći? Tebi komplimenti i tvom muzičkom mentoru. Svaka čast. Hvala puno. Snešta, imaš još nešto, kažeš? Evo, Šabanoć. Da, dobro. Šaban mora još nešto. Evo, produkcija će da doda. Ovako treba da izgleda jedna svetska zvezda. Hvala, direktore. E, ja ne znam kako ćeš kući večeras. Ja... Autom, ali kad dođeš na vrat... Zašto? Dobro. Pa vidjet ćemo se. Mislim da sam rekao jednu pravu stvar i mislim da se publika sa mnom slaže. A slaže se i žiri. Svi ste to rekli. I pobrala si najbolje moguće komplimente, tako da te sa aplauzom ispraćamo sve do backstage-a i čekamo te brzo ponovo ovdje. I ne trebaš ti ni u baraž ići, kako je prijatelj. Zdravo, Tamara. Dobro, došla. Evo. Tino, stani tu. Pored brata. Kaže, brat, lažna je skromnost, kaže, ona je najbolja, tako on bar misli. Nisam pitao njega šta radiš, ti radiš šta? Ja sam diplomirani muzički pedagog, trenutno radim na aerodromu, pevam. Na aerodromu? Da, radim u Air Srbiji. A ne, pevaš na aerodromu, rekao to? Pa, između ostalog. A, pa ne, rekao, tako si spojila. Držim i privatne časove klavijera i solfeđa, tako da sam na sve strane razmišljala. Aha, a reci mi, gde ti dečko? U publici. Stvarno? Dobro, oni su tu. Hvala ti, nemam še, Tamara. Hvala vama, jednom.